Intervju koji je podigao veliku buru u javnosti. Po 7,5 godina gost Nina je predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Pitanja koja do sada nisu postavljena predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Neki drugi snimak nije viđen, naravno, mislim na onaj snimak s naplatne rampe iz Doljeca. To, Vučić ubio si Cvijana, Vučić ubio si Olivera Ivanovića, toliko nakaradnih insinuacija, toliko bednih da nemam kod reči. Da li ste vi kao predsednik znali za pripadnike kriminalne grupe Veljka Belivuka, kada su oni obezbeđivali vašu inauguraciju? Ja sam njih uhapsio, kad kažem ja, ne mislim ja već. Ljudi kojima sam rekao, molim vas, uradite sve. Sam mislio na vas, mislio sam na gospodina Novaka Nedića, generalnog sekretara vlade, za koga postoji policijska beleška. Kažete da su call centri sasvim uobičajeni. Ljudi, prvo ste pričali o velikoj tajnoj lokaciji. Ali da li je uobičajeno da se ljudima daju pare u kešu? Televizijska premijera intervjua predsednika Srbije Aleksandra Vučića za nedeljnik NIN. Nedelja u 18 časova, samo na Blic televiziji.